Čitanje iz Svetoga Evanđelja po Jovanu. Vreme ono bejaše neki bolesnik Lazar iz Vitanije, iz sela Marije i Marte, sestre njezine. A Marija čim kak Lazar bolovaše beše, ona koja pomaza Gospoda mirisom i obrise noge njegove svojom kozom. Onda sestre poslaše k njemu govoreći, Gospode, oboj onaj koga ti ljubiš, a kada ću Isus reče, ova bolest nije na smrt, nego na slavu Božiju, da se Sin Boži proslavi kroz nju. A Isus ljubljaše Martu i sestru njezinu i Lazara, a kada ču da je bolestan, tada ostade dva dana na mjestu gde beše, posle toga reče učenicima, ajdemo opet u Judeju, rekoše mu učenici, Ravi, sada Judeji tražaku da te kamenuju, pa zar opet ideš tamo? Isus odgovori, nije li 12 časovom danu, po danju ide, ne spotiče se, jer vidi svetlost ovoga sveta, ako ide noću spotiče se, jer nema svetlosti u njemu. Ovo kaza i potom reče, Lazar, prijatelj naš zaspajemo, idem da ga probudim. Onda rekoše učenici njegovim, Gospode, ako je zaspao, ustaće. A Isus im beže rekao za smrt njegovu, oni pak mišljaku da govori o počinku sna. Tada im Isus reče otvoreno, Lazar umre. Hajdemo i mi da pomremo s njim. Kada pak dođe Isus, nađe ga on već 4 dana u grobu, a Vitanija beše blizu Jerusalima oko 15 stadija. I mnogi od Judeja bejaku došli Marti i Marije da ih deše za bratom njihovim. Kada pak Marta ču da Isus dolazi, iziđe pred njega, Marija se deše doma, onda reče, Marta Isusu, Gospode, da si ti bio ovde, ne bi umro brat moj, ali sada znam da što god zaišteš u Boga da će ti Bog. Reče joj Isus, vaskrsnuće brat tvoj. Marta mu reče, znam da će vaskrsnuti o vaskrsenju poslednji dan. Isus joj reče, ja sam vaskrsenje i život, koji veruje u mene, ako i umre, živeće. I svaki koji živi i veruje u meni, neće umreti vavek. Veruješ li ovo? Reče mu, da, Gospode, ja verujem da si ti Hristos, Sin Boži koji dolazi u svet. I ovo rekavši, otide te zovno tajno Mariju, sestru svoju rekavši, učitelj je došao i zove te, ona kako čuste da brzo i otide k njemu, jer Isus još ne beže došao u selo, nego bejaše na onome mjestu gde ga srete Marta. A Judeji koji bejaku s njom u kući i teže prije kada videše Mariju da brzo ustade i iziđe, pođeše za njom govoreći da ide na grob da plače onde. A Marija čim dođe gde beže Isus i vide ga, pade pred noge njegove govoreći mu, Gospode, da si ti bio ovde, ne bi umro brat moj. Onda Isus, kad je vide gde plače i gde plaču Judeji koji dođeše s njom, potrese se u duhu i sam se uzbudi i reče, gde ste ga metnuli? Rekoše mu, Gospode, dođi da vidiš. Isus udariše suze, onda Judeji govoraju, gle kako ga ljubjaše. A neki od njih rekoše, nema ga ni ovaj koji otvori oči slepo ne učiniti da i ovaj ne umre. A Isus se opet potrese u sebi, dođe na groba tobe, jaše pećine i kamen ležaše na njoj. Isus reče, sklonite kamen. Reče mu Marta, sestra umrloga, Gospode, već zaudara, jer je 4 dana u grobu
reče joj Isus, ne rekoh li ti da ako veruješ videćeš slavu Božiju? Tada skloniše kamen gde ležeše mrtvac, a Isus podiže oči gore i reče, Oče, blagodarim ti što si me uslišio. A ja znadoh da me svakda slušaš, nego rekoh naroda radi koji ovde stoji da veruju da si me ti poslao. I ovo rekavši viknu gromkim glasom, Lazare, iziđi napolje. Isus im reče, razrešite ga i pustite, neka ide.